Gospod govori čoveku. Da li si ti kad god razmišljao, sine, da sve što se dotiče tebe, dotiče se jedno vremeno i mene? Jer sve što se tebe dotiče, dotiče se zenice moga oka. Ti si drag u mojim očima, neprocenjiv, i ja sam te zavoleo. Pa je zato za mene naročito zadovoljstvo da te vaspitavam. Kad te iskušenja skole i neprijatelj navali kao reka, znaj da to od mene dolazi. Da tvoja nemoć osjeća potrebu za mojom silom i da si siguran samo kad se ja borim za tebe. Ako se nalaziš u teškim neprilikama među ljudima koji te ne razumeju, koji ne vode računa o tome šta ti je prijatno, koji te jednostavno odbacuju, i to od mene dolazi. Ja sam Bog koji upravlja prilikama. Ti se nisi slučajno našao na svome mestu. To je baš ono mesto koje sam ti ja odredio. Molio si me da te naučim smirenosti. Pa evo, vidi, stavio sam te u onu sredinu i u onu školu gde se ta lekcija uči. Tvoja sredina i ljudi koji žive s tobom samo ispunjavaju moju volju. Ako se nalaziš u novčanoj oskudici i teško vezuješ kraj s krajem, i to od mene dolazi, jer ja raspolažem materijalnim sredstvima. Ja hoću da mi se ti obraćaš i da zavisiš od mene. Moje rezerve su, znaj, neiscrpne. Ja hoću da se uveriš u vernost moju i istinitost mojih obećanja. Da se ne dogodi da ti mogu reći u tvojoj nevolji: oprostite, vi niste verovali Gospodu Bogu vašem. Ako preživljavaš noć bola, ako si odvojen od svojih bliskih, i to od mene dolazi. Ja sam utešitelj, iscelitelj bolesti. Ja sam to dopustio da bi mi se ti obratio i da bi u meni našao večnu utehu. Ako si se razočarao u svog prijatelja, u nekoga kome si otkrio svoje srce, i to od mene dolazi. Ja sam dopustio da se razočaraš da bi pokazao da je Gospod Bog tvoj najbolji prijatelj. Nekome moramo pokloniti srce, ali ako to srce poklonjemo nekome na zemlji, svi nas mogu povrediti. Ja hoću da mi ti sve prinosiš i da mi se poveravaš. Neko te je oklevetao. Prepusti tu stvar meni i prikloni mi se. Pribežištu tvome, da bi se izbavio od zlog jezika, ja ću izneti tvoju istinu na svetlo znana i dokazat ću tvoju nevinost. Ako su se planovi svi tvoji srušili, iako si klonuo duhom i telom, i to od mene dolazi. Ti si pravio planove i iznosio ih meni da ih ja blagoslovim, ali ja hoću da mi ti prepustiš da ja raspolažem prilikama tvog života. Tada će odgovornost sva pasti na mene, jer je ona isuviše teška za tebe. I ti sam ne možeš izaći na kraj s njom. Ako su te neočekivano snašle životne nevolje i tuga ispunila tvoje srce, znaj, i to od mene dolazi. Ja hoću da tvoje srce i tvoja duša budu uvek vatreni pred očima mojim, i da imenom mojim pobeđuješ svaku malodušnost. Ako već dugo ne dobiješ vesti od onih koje voliš i po svojoj malodušnosti padaš u očajanje i ropćeš, i to od mene dolazi. Kroz patnje tvoje duše ja ispitujem jačinu tvoje vere u moje obećanja i silu i snagu tvoje molitve za bližnje, jer ti nisi prepustio brigu o njima mojoj očinskoj ljubavi. Ako te je snašla teška bolest, privremena ili neizlečiva, i prikovan si za postelju, znaj da i to od mene dolazi.
Ja hoću da me ti u tvojoj telesnoj nemoći još dublje upoznaš. Hoću da ne ropćeš što ti je poslato iskušenje i da ne ispituješ moje nepronicljive planove za spasenje ljudskih duša, nego da se s poverenjem prepustiš meni i dođeš pod moje okrilje. Ako si maštao da učiniš neko naročito delo radi mene, a umjesto toga pao si u bolesničku postelju i onemoćao, znaj da i to od mene dolazi. Kad si bio zdrav, bio si prezauzet svojim poslovima i tvoje misli su bile daleko od mene. Sjeti se da su se neki od mojih najboljih saradnika udaljili od svetskih poslova da bi se u miru naučili da se mole. Ako si neočekivano pozvan da zauzmeš neki težak i odgovoran položaj, idi i prihvati se i osloni se na mene. Ja ti poveravam taj zadatak, jer te je zato blagoslovio Gospod Bog tvoj u svim tvojim delima i u svemu što budeš radio svojim rukama. Danas ti dajem savet svete životvorne trojice. Koristi se njime slobodno, dete moje. Svaku teškoću koja iskrsne, svaku uvredljivu reč koju primiš, svaku smetnju u svom radu koja bi mogla da te ožalosti obeshrabri, svaku svoju nemoć i nesposobnost, koristi se ovim savetom. Sećaj se da je svaka nevolja Božja pouka i prilika da se nečemu naučiš. Svaka oštrina se otupi da se ti ne pozlediš. Stoga usadi u srce svoje reči koje sam ti danas objavio. To od mene dolazi. Jer evo, za tebe nije samo reč. Ovo nije samo reč, zapamti, već je ovo tvoj život.